Dobro jutro, Aleksandra, tebi i svim vašim gostima. Da, jeste, polako se formira taj jutarnji špic. Mi se nalazimo na bulevaru i upravo smo prošli pored Pravnog fakulteta i krećemo se u pravcu ka Zvezdari. Iako se ne čini tako, polako gužva se formira na određenim semaforima. Danas je petak, dakle svi hoće da završe posao ranije i eventualno da dođu kući ranije, tako da možemo očekivati veću pojavu gužve na našim ulicama, što je i razumljivo. Trenutna temperatura je 15 stepeni, oblačno. Meteorolozi kažu da će biti kiše u popodnevnim satima, znači oko pola 12, pa sve do nekih 1 sat u Beogradu može biti kiše, a i širom Srbije. Tako da, ukoliko ćete se naći na ulicama, ponesite kišobrane, ukoliko ćete se naći u saobraćaju, vodite računa, mokre ulice uvek sa sobom nose i veću opasnost od saobraćajnih nezgoda. I kada smo već kod saobraćajnih nezgoda, voleo bih samo da skrenem pažnju svim učesnicima u saobraćaju, da iako se povećana kontrola saobraćaja završila, mislim medijski završila pre nekoliko dana, saobraćajna policija i dalje zaustavlja maltene skoro svakog vozača na ulicama i traži isprave, čak su i u stanju da vas na autoputu jure ukoliko su videli da nemate vezan pojas ili slično, tako da vodite računa o tome. A što se tiče našeg sledećeg javlja, mi ćemo se javiti iz popularnog Božidarca, tu ćemo ispratiti jednu interesantnu radionicu koja će takođe obuhvatiti i sve naše mališane. Eto, toliko od vaše srećne ekipe za danas. Još jednom imam, želimo prijatno, dobro jutro, srećen ovaj 1. aprilski petak i čujemo se nešto kasnije. Ne dirajte daljinski, ostanite uz Happy televiziju.